Danas razgovaramo sa presuđenim prestupnikom Miloradom Ilićevićem koji je nedavno izašao iz zatvora, a osuđen je kaznu zatvora zbog toga što mu je istekla lična karta. Pa evo, Milorade, može se slobodno reći da je nekoliko tona droge prešlo Bileće i Hercegovine, Bog zna koliko stotina tona cigara i niko nije završio zatvor, vi ste završili zatvor zbog lične karte na granici. Kako je to moguće? Tako, to se desilo 2015. Vraćao se iz Budve, tada sam radio u Budvi. Prošao sam crnogorsku granicu, došao na našu granicu, predao ličnu kartu na zahtjev graničnog policajca. On je ušao u kancelariju, ja sam ostao u kolima. Posle minut dva izašao i kaže, izađite gospodine, ja sam izašao tamo. Počeo je malo oštrim tonom, kaže, vama je istekla lična karta, htjeli ste ilegalno ljudi. Ja kažem, izvinjavam se, imam pas ško sebe važeći, nisam znao da je istekla lična karta. Tek bila istekla koji dan, jel? Pa ne znam koji dan, jer novu sam izvadio to 2016. Eto je tu, koja je sad važeća, jer mi je posle toga trajna bila lična karta. Već sam i tada ima, nego to nisam izvadio, već sam tada napunio 60 godina bio. Da. Predao sam u pasoš, on je prelisto i vidio da nema ništa u pasošu, šta li je očekivao, 20 maraka ili 20 eura, pošto je vidio da nema vajde ni para, napravio neki zapisnik koji sam ja potpisao i otišao svojim putem. Posle evo 5 godina, od tada je prošlo, u petak, znači petak 19. juna 2020. godine, dobio sam od poštara kovertu koji sam trebao da potpišem, nadajući se, pošto sam bio predao papire za penziju, nadao sam se da je to rešenje i ja se pravo da vam kažem obradovao toj koverti. Međutim, kad je otišao poštar, ja sam otvorio, vidim neku presudu, nije presud, nego upitni akt. Upitni akt. I da se javim 22. znači bez ikakve pomoći, u 1.10. 19. dobivam prvi put ikakav poziv, zahtjev za slušanje, ništa toga nisam dobivao. A u međuvremenu kad se ovo desilo, kad su oni donosili rešenje, ja sam već bio u Holandiji, jer sam 14. oktobra posle svadbe šćerke u Beogradu otišao kod druge šćerke u Holandiju na 3 mjeseca, što mogu dokumentovati pasošem i pečetima. Kad sam izašao iz zemlje i kad sam se vratio. Znači, bez ikakve pravne pomoći, bila je neradna subota i nedjelja, ja sam morao javiti u ponedjeljak. Ja sam svoju građansku obavezu izvršio, otišao sam u petak ujutru, rođak me odveo ranom zorom u 7 sati, javio se u 15:08 u kazneni zavod u Trebinju. Kad sam im predao ovaj upitni akt i sami su se čudili, kaže, šta je ovo, jedan dan, vjerovatno je pitujemo uradi čega. Ja kažem, nemam pojma, nikad nisam dobivao nikakvu presudu na saslušanje, niti ništa. A kaže, vjerovatno je saobraćajni prekršaj, međutim, ja nikad u životu niti sam polagao, niti sjeo za volan. I kažem, to je nemoguće. Oni su posle nekog konstatovanja i zvanja suda mene uputili da se ja odem do suda da razgovaram sa nekim od sudija. Došavši, vratio se iz zavoda i otišao u sud, javio se u prijemnu službu, oni mi uputili na pisarnicu, predao zahtjev i kažem, nekom od sudija tražio, kolegnica koja je uzela sam upitni akt, kaže, vas niko nije tražio, sudije su sve zauzete, ja se, pošto je malo bila drski, ja pitao za ime i prezime, kazala mi je samo ime da se zove Gordana i potražila je ovaj akt i našla na rješenje i kaže, rekla mi da nisam htio da je to sve dešavalo u 11. mjesecu i kako je 2 puta dolazio poštar, ali ja nisam htio da potpišem. Ja kažem, samo sam rekao, nije istina, ako treba da dokumentujem pasošom, pošto sam ponio pasoš, bio sa sobom, da se nalazio tada u Holandiji, mani, u inostranstvu, u Holandiji, kod šćerke. I krenuo sam mani. U međuvremenu je nju
pozvao predsjednik suda i onda je na kulturan način rekla: gospodine, zove vas predsjednik suda, čak mi dala pratnju da mi pokaže u koju kancelariju da se javim. I tu je bio gospodin Bosić. Šta on kaže? Prvo je pogolo i on se nešća, prvo je malo zastao kad je čitao svoj zapisnik ili sudije koji me presudio, pa kad je vidio da je 2015. pa kad je vidio da je lična karta u pitanju, pa onda kad sam njemu pokazao pasoš, onda je malo onaj stao. Stekao sam utisak da je htio da, onaj, da se to poništi, da se, ali da ja potpišem, kao da sam primio taj zapisnik, ali ja ga nisam, prvi put sam ga tada vidio na sudu, znači, ja sam već došao na izdržavanje onaj kazne, a tada prvi put vidim svoj akt. Znači, ovdje svakog mora osuditi iz čista mira, bez ikakve odbrane, bez davanja svog nekog iskaza, da li sam pravi ili sam kriv, ne bježim. Istina je da je lična karta bila istekla, ali ja sam za 20 sekundi dao i pasoš koji je bio važeći. Sudija je počeo svoju neku priču, te onaj, kako i njega kažnjavaju, kad se pogrešno parkira, to sam onaj, ja sam kažem... Jeste, znaš šta aludira? Baš nije istina, jer sam, kažem, gledao i preko YouTube-a i vaš slučaj sa gospodinom Vukanovićem, kad je vas, baš on bio onaj, i on tražio policiju da on plati kaznu, ali vi da platite kaznu jer se pogrešno bili parkirali. Šta on kaže? To mu je bio odgovor. Istekao sam utisak, ali da ja potpišem kao da sam primio taj akt koji mi nikad nije bio dostavljen za kažnjavanje ili za davanje neke svoje izjave, da sam to potpisao da bi ja isti taj dan bio oslobođen. Vi niste htjeli? Ne. Ja sam se okrenuo i rekao sam: nisam ja gospodin, ja sam za vas onaj zatvorenik, samo nemam onaj još broj na čelu. Osuđenik, da. I javio se ponovo. Je li šta on komentarisao presudu i sudiju Puzića? On se sam začudio, to je moj utisak. Prvo kad je vidio godinu, a kad je donesena onaj presuda. To sam rekao. Rekao sam im: jel to treba i ovo 100 maraka da platim da bi imali pare sad oko izbora. Iz principa nisam htio to da platim. Nudio mi taj dan da se plati, ali onaj... Da ne ideš... Ja jednostavno nisam htio, nego sam otišao i izdržao tačno. I bio se javio u 8, ali pošto sam otišao do suda i vratio se, bilo je oko 10 sati, ja sam čekao 24 sata da prođe i tek sam tada izašao. Kako vam je bilo zatvor? Policija je bila vrlo izuzetna i korektna. Posebno doktorica koja me primila na neki pregled, se osjećala se sa mnom kao da sam joj ja roditelj. Bidula je prava, zdrava, bidula je malo da sam čak uzrujan prvi put u životu dolazim. Jeste nikad, niste polagali vozačke, jeste nikad plaćali kakve kazne, ništa, niste nikad. Nikad. I kako je, koliko ste bili u zatvoru, koliko vas je bilo u sobi, jesu li bili, ko su vam, je li bilo prijatno u zatvoru, jesu li se čudali, jeste bili sami pa, u sobi, ne? Ne, bila su još 4 zatvorenika, oni su bili po nekim drugim pitanjima. Neko radi trave, neko radi nečega drugog, ali uglavnom oni su malo sirotinja duže. I balavurdija, nema ovih krupnih kriminalaca koji sve pokradoše. Nema to, ovi su sve bilo to. I šta vam govore tamo civeri dok ste bili u zatvoru, su se čudili? Ha, jesu, Bogu. Čudili, htjeli su da pomognu, ja nisam htio taj dan ništa ni da onaj jedem jer nisam htio. Štrajkovali ste, bukvalno. Nisam štrajkovao, ali nisam htio državu da oštetim ni mojim obracima. Znači, niste baš išla 24 sata, jel' ne? Ne, ja sam sutri dan kad sam onaj izašao, doručkovao u gradu i vratio se u moju bileću. E, a ovo je pravdo, hudeli si, sreće, svak te želi, a niko te neće. Njegoš je govorio stvarno na ovoj primjer kakva nepravda vlada u državi na ovoma. Pa, mislim da ovo je baš nepravda i kukavički je da posle 5 godina, 2 mjeseca prije izbora skupljaju na taj način pare i neki je njima na čast.
državi, a toliko ima kriminala i svega, i našli su na građanima da se življavaju. Na penzione, eto, još niste u penziji? Nisam ni u penziji, bez čakvih primanja. Demobilisani ste, jeste bili borac? Ne, bio sam na radnoj obavezi. A gdje ste radili? U Jugomontaži Bileć. Je li otišla u stečaj, propala i ona? Pa jeste. Od tada je bio taj poratni program, mi smo metalska industrija, ona je bili za vrijeme rata, i tako da smo bili angažovani. Mi vojnici matriciranih od Kivaka, kovim sa Bileća. I tako vam je to, moj dobri Milorade. Eto, neka, pričali smo na skupštini, rekao je ministar Kasipović, nije vas zvao, nije vas kontaktirao. Ne. Obećao je da će se raspitati za vas slučaj. Ministar nepravde, ovaj Anton Kasipović. Volio bi da se raspita i da mu lično njemu ispričam i kako je sudstvo i kakav je način. A kako se zvao sudija koji vas je sudio? Dragan Puzić, čuveni. Nikad u životu niti znam ga, niti, tu sam pročitao da je Dragan Puzić, a Bosić me primio. A isti i taj dan kad ste vi došli u zatvor 19. ja sam predao zahtjev za odlaganje ročišta zbog skupštine. I nisu ga uvažili dok sam bio na sjednici održan. Isti je taj Dragan Puzić održao suđenje meni u odsustvu jer sam bio na skupštini i nisam bio opravdano. Dakle, skupština nije razlog da se odloži ročište. Isti je ovaj Puzić. Ne, bez poziva, gospodine Vukanović. Bez poziva ikakvog, bez ikakvog. Znači, moje odbrane mogu mi godinu dana, znači, spremiti. Ja ne znam šta, da sam bio neki, da šutim, otišao bi godinu dana da je bilo. Ali, pošto sam znao da sam prav i zdrav, nisam htio da me dopuste da se življavaju. Ja sam časno služio to, a nisam ti da državi platim to. Čerka su vam otišle u inostranstvo? Vi ovdje živite u Beleći? Sve tri su. Vani ja živim sam. Budovac sam ima 10 godina, ja živim sam, a one u tri države. Sećam, školovane su, pa... Uspjeli ste ih i škola sve, da? Uspio i ponosim se s njima, nažalost. Ova ista država koja vas sudi njih rastjerala odavde, sve nije bilo posla ni za kog, jel? Pa, normalno da nije bilo. Nažalost, uspjeli su da budu u stranim zemljama i priznate i da magistriraju i to u Njemačkoj. Ali u Bileći nema hljeba za nas. Hvala ti, Milorade. Hvala vam. Da, ako se prođe ovo vrijeme nepravde, pa malo bar zaživi pravna država, da pravi kriminalci odu u zatvora, da pošto svijet živi slobodno. Daj Bože. Da to dočekamo.